Gigiću, hej, čitaj Blic. Drgiću, čitaj, okej. Jegliću, hej, slušaj čorbu. Drgiću, slušaj čolu. E, se sećaš kad smo za Novu godinu išli napolje, pa kad smo palili vatromete? I kad smo kitili, jel? Da, i onda smo sutradan otvarali poklone. Da, moji roditelji su čak došli da vide našu reakciju. Da, moji roditelji su čak i snimali. Da, mislim da je negde u kompjuteru. Da, i onda moja sestra donula psa i sve to pojao. Moju svu odeću koju sam dobila za Novu godinu je pojao. To je baš bilo smiješno. Da, malo žalosno, ali smiješno. Da. A koga da, slušam ja, u ova moderna vremena, zaustavite vreme, da otvorim, makar 5 minuta, zaustavite zemlju, nije mi do ni. Zaustavite vreme da otvorim, makar 5 minuta da vrtim. Zaustavite zemlju, sile svi, ma nije mi do ničeg odlazim, još odlazim. Možemo, ide sve, zvuk ide, kamera ide, akcija. Ovo su reditelji u svom prirodnom stanju. Onda imamo prazno dvorište. Prazno dvorište. I onda gde su svi? Mislim, gde su ostala deca? Šta ćemo s njima? Pa svi su na telefonima. Dobro. I kako ćemo to da prikažemo? Pa mogu da budu u jednoj liniji. Ne bi trebalo bude poetičnije na neki način. Kako poetičnije, mislim? Šta poetičnije? Pa, neka plešu sa telefonima. Videla Milu 021? Koga? Onu Milu novu likušu. Ne. Ne? Sad što vidiš. Vidi. Bože, na što liči? Vidi, molim te. Uj, bože. Znaš što noće da snima za YouTube? Ozbiljno. Ma da. Bože. Mislim. Katastrofa. Da. Ajde, idemo. Molim? Ajde, idemo. Ko je ova mala? Ne znam. Megi, nemoj tako da se šališ sa mnom. Se vi uopšte poznajete? Ne. Hajmo odavde. Megi! Ha, fizika 4. A, 5. E, likovno, 3 rada sam nacitala u roku 8. Dobro, tu sam 2, ali sam zato matematiku radio domaći 2 puta, zašto sam radio i sebi i bratu. Thank you.
Dobro. Opisali smo učionicu. Ajmo sad neke lude predloge da dajemo. Da ga stavimo u neke lude situacije. Pa neka bude zmija. Ako svima uzme telefone. Pa, šta ko je možda jedini normalan? Pa šta ako on umre? Tako je on, na primjer, neki stariji lik. Dobro, dobro. Ajmo dalje, predlozi, ajmo dalje. Pa nemamo puno za domaći. Nemamo. Jesi vidjela onaj film o umetniku? The Art. Jesam, ali nije mi se svidao. A, jesi slikala? Jesam. Ti? Nisam. Hoćeš kod mene da slikaš? Ne. Ej, si gledala onaj video gdje se mačke plaše krastavaca? Ne, možemo da ne pričamo o tome. Ajde da nađemo neku zanimljivu temu. Pa ovo jeste zanimljivo. Možda tebi, ali meni nije. Ajde da nađemo neku zajedničku zanimljivu temu. Pa dobro, koja će to biti? E, pozdrav ekipa, ovdje buva školska faca. Ako niste znali, prije dva dana na internetu izašao video pod nazivom hashtag školske face u kojem ja i moja drugarica mučimo jednog lika. Video je bio toliko viralan i toliko je bilo podrške da sam odlučio da vam ispričam što se stvari desilo, tj. Bit ćemo mali story time. Pre početka vidimo što vidimo u sredini onog lika Uroša, on je najjadniji lik. Ako želite da napravimo drugi deo, u komentarima mi se napišite hashtag podržavamo školske face i ja ću napraviti drugi deo. Čekam vas. U redu, pošto već imamo 7 komentara, sutra u podne ćemo da napravimo drugi deo, gdje ćemo da ga zavežemo u školskom WC-u i da ćemo da gostimo u školskog časa, tako da... Lence, pilence, mama! Ne sad, mamice. Zašto? Pa što ne sad? Pa moraš sad da jedeš. Kad ćeš da ješ? Ajde probaš, ajde probaš. Mogu i sam da jedem. Pa možeš i sam, ali znam ja da ti to voliš kad te i mamica spremi. Šta si rekao, šta sad radiš? Snimaš? Snim. Snimaš, ćao drugari! Kako je, a? Šta kako ti se čini? Lijepo je. Jel da je lepo, pa ta, pa naravno. Zdravo svima, moje ime je Anđela i danas ću da vam pokažem... I čao svima, moje ime je Anđela i ja ću danas da vam... Ej, Mico, ajde ručak se ne. Šta ćeš ti u mojoj sobi? Šta ti je, kažem ručak? Ja imam da odgovorim na jako puno poruka, ljudi čekaju moj odgovor. Dobro, šta tako sad menjaš to on, vidi? Ja ću pričati kako ja hoću i ručat ću kad ja hoću. Dobro, samo kažem da je ručak, ništa drugo. Izlazi iz moje sobe! Vidi, Anđela. Izlazi! Joj, vidi, kako je nervozna. I tako se, dragi moji, razgovara sa mamom. Vidimo se sljedećeg puta. Ćao! Ok, ljudi, kako da završimo seriju? Znači, mora on nešto da napravi, da se sve promeni.
Ajmo. Neko. Ne znam, nije. A šta? Ako on ufotka onu sliku što je ona naslikala i okači je na Instagram? Školu od peska. Tako, tako. Ajmo sad odavde tamo. Tako, tako. Odavde, pa se ono prebacimo mi ovako. Znači, pratimo njihov pokret.